Direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Srbije JUTE Aleksandar Seničić kaže da ćemo ovog leta sigurno više putovati nego prošlog, ali kako i pod kojim uslovima znaće se za oko mesec dana. On je rekao da o uvođenju COVID pasoša nema saglasnosti na svetskom nivou, Svetske zdravstvene organizacije ni Svetske turističke organizacije, kao i da će zemlje same odlučivati da li će uvesti aplikaciju koja treba da omogući brže putovanje. Ski staza Duboka 6A, 6B i 6C i ski put od Pajinog preslaka stazi 6A na Kopaoniku otvoreni su i u funkciji, saopštilo je javno preduzeće Skijališta Srbije. Naime, bilo je obaveštenje da će ova ski staza biti zatvorena od 19. do 25. februara zbog održavanja Evropa kupa za skijašice, ali takmičenje je otkazano. Cena sirove nafte na globalnom tržištu usponu je još od kraja oktobra prošle godine, a neki od glavnih razloga za to su delimičan oporavak privrede, kao i pridržavanje dogovora zemalja članica OPK, koje su utvrdile količine nafte koje će proizvoditi u narednom periodu. Prema računici Udruženja naftnih kompanija Srbije, ovakvo kretanje na svetskim berzama donelo je srpskim vozačima gorivo koje je od početka novembra do danas skuplje za 6 do 8 dinara po litru, odnosno 5 do 8%. Samo u poslednjih nedelju dana litar je poskupeo za oko dinar, pa tako bezolovni benzin košta oko 140 dinara, a dizel 148 dinara. Dinar je zadržao prema evru približno istu vrednost kao u petak i zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Kineski bioskopi tokom vikenda uoči kineske nove godine zaradili su rekordnih 775 miliona dolara, zahvaljujući pre svega lokalnoj, a ne holivudskoj produkciji. Najgledaniji je bio kineski film Detective Chinatown 3, akcioni film sa elementima komedije koji je od svih svetskih filmova ove godine imao najuspešniju premijeru, zaradivši na njoj 424 miliona dolara, pišu Biznis i Financije. Ovo nije film koji je oduševio kritičare, niti je pobrao dobre ocene na raznim listama na internetu. Njegov uspeh pak leži u tome što je lokalne proizvodnje i što je jednostavno prijao kineskoj publici.